Gospođo Stanković, Crveni krst je dobio jedan značajan projekat. Recite nam o čemu se radi i koja je njegova vrednost. Radi se o projektu namenjenom starijim licima koje žive u selima Pirotske opštine. Značajan je zbog toga što ćemo znati broj starih i broj onih kojima je pomoć najpotrebnija. Da ne bismo lutali i mi i svi drugi koji se bave humanitarnim radom, napravit ćemo jedan spisak ljudi gde ćemo imati tačne podatke o broju ljudi i vrsti pomoći koju oni trebaju. Pored obilaska svih sela u Pirotskoj opštini, Crveni krst učestvuje sa nekih 40% u ovom projektu, time što ćemo pri obilasku i dodneti pakete u higijeni i hrani onima kojima je to najpotrebnije. Vrednost projekta je preko 300.000, od toga 200.000 dobijemo od lokalne samouprave.